Dobrodošli na kanal Balkanka Serbika. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Hvala što nas pratite. Video sam Beograd sve u sivilu i bedi. On nema više blagoslova da bude prestonica. Zbog mita, korupcije, bezakonja, sekti i nemorala, na vlasti sede ljudi ogrezli u kriminal i bezakonje. Ovako je starac Gavrilo video posljednje vremena. Poslušajte dalje. U Beogradu naroda mnogo u nemoralu živi. Silni se rasipaju u raskoši i vilama, voze skupa auta, sirotinja ni hleba nema deci da kupi da ih hrani. Zlo i naopako. Veliku će nevolju navući i gnev Boži tako što nepravdu tvore, prorekao je starac. Zbog toga će Beograd stradati. Starac nije rekao precizno kako, da li od zemljotresa, neke prirodne kataklizme ili od bombardovanja. Rekao je da vidi kolone ljudi iz Beograda. Mnogima će Bog projaviti da treba iz njega da pobegnu, da se spasu. Gospod će se smilovati radi molitvi i svetinja. Treba sada arhive i knjige na vreme iz njega skloniti da se ne bi za večnost zagubili. I više on prestonica neće biti, jer on je i sada izgubio blagoslov da bude prestonica. Biće tada i veliko otpadništvo. Kogod ne bude primio srcem veru pravoslavnu, poverovaće raznim obmanama i verovaće lopovima i lažovima, verovaće lažnim obećanjima stranih vladara, a od toga neće imati ništa. Mnogi će tražiti svoja ognjišta, ali neće moći od korova da prepoznaju koje je njihovo dvorište bilo i imanje. Blago onima koji su naučili skromno da žive, a oni koji su naučili u raskoši neće moći lako ne maštinu ni glada prihvate. Ništa im njihove pare neće pomoći. Tada kad sve to bude da se dešavalo, čuvajte semena svega, žitarice i povrća, da imate šta posejati, jer neće imati gdje da se kupi seme kao ovo sad, pa da imate da posejete i da se prehranite. Mnogo vladika, sveštenika i teologa u zadnje vrijeme neće se rukovoditi po Božijem rasuđivanju onim što je za narod korisno, već po čulnom, telesnom, zastraniće, a i po nagovoru ljudi ugađaće im. Biće tu i političara i drugih sa kojima će oni prijateljstva graditi. Neće rasuđivati po poukama svetih otaca. Više se neće iz Beograda zemljom upravljati, već će se posebno svaka odcepljena jedinica imati svoje centre za sve. Zato, deco, nemojte verovati ni strankama ni političarima da će neko dobro ni napretka doneti, niti bilo čijim obećanjima. To su laži. Blagoslov Srbiji može samo sa neba stići. I to opet molitvama Majke Božije i svetih Nemanjića sa svima svetima. Sveti Sava plače pred Bogom, čuli ste nebesku liturgiju, pa se podučite. Zato od neba samo pomoć očekujemo i polažemo nadu u Boga, a ne u ljude, govorio je starac Gavrilo. Dobrodošli na kanal Balkanka Serbika. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Hvala što nas pratite.